si me pitao? Što si smoran? Ima neki poseban razlog ili... Što si me pitao, izvinim? Što si smoran? Zato što mi je dokučilo sve i još ne idemo odavde, da najiskrenije tako mislim i... Sve te razumijem. Da uzmem ovaj svoj, ove, pa pošteno pare koje se zaradi ovde, da se liječim. To ne može tako. Ne znam kako može, ja neću više funkcionisati uopšte ovde, to sam i rekao, ovako ću da funkcionišem. Od danas pa nadalje, ako se ljudima isplati da sjedim ovde i da sjedim i da me plaćaju, ja ću da sjedim, greške neću praviti, tako da je to onako najiskrenije što ja mislim da kažem i tako najiskrenije mislim. A to je razlog? Saška, ja pričam, razlog je nebitno, je moj razlog, je taj razlog je moj, zato što, rekao sam, razlog je što mi je dokurčilo sve, ja odlučujem u samom sebi, ja više ne mogu da se vratim. Niti ova ima jedna situacija koja može da me vrati više onakav kakav sam bio i onakav kakav sam bio više ne mogu biti nikad. Jednostavno takav sam, znam sebe, to nije sada ja izmišljam neke, ja ako sam rekao da neću da se obraćam nekim ljudima ovde kad se postavljam, ja se i ne obraćam, jednostavno sam takav, niti ću da i vrijeđam nikoga, takav, tako i sad mislim iskreno da ne mogu da se vratim onakav kakav sam bio, niti postoji jedna situacija koja može da me vrati u normalu. To je jednostavno tako i to je iskro, najiskrenije tako mislim. Pa šta se to tako desilo? Strašno da si se toliko stresirao? Pitanje,